Zaista je divno da smo ovako dobro raspoloženi, da smo ovakvi optimisti. Pa evo da podsjetimo da je tako bilo i pre godinu dana. Tačno pre godinu dana smo se sreli u ovoj istoj sali. Kao što znate, pobedili smo i postali smo parlamentarna stranka. Za ovih godinu dana u Srbiji je gotovo sve dovedeno ponovo u pitanje. A kad je sve dovedeno u pitanje, kad je dovedeno u pitanje to da Srbija sutra dan bude moderna država i član Evropske unije, gde se govori ne, nećemo u Evropsku uniju, pa ko je tu prvi? Ko će najveće i najviše da digne taj barjak? Pa to je Liberalno-demokratska partija. I kad smo razmišljali, pošto ja znam da smo mi svi ovde veliki borci, i mi kažemo, svaki naš može da bude predsednik. Mi se nikad nismo borili za fotelje i za stolice, ali za ovakav veliki cilj, za to da odbranimo modernu Srbiju, za to smo kandidovali najhrabrijeg i najbeskompromisnijeg borca Čedomira Jovanovića. Hoćemo da znamo šta je pozadina ubistva Zorana Đinđića, nećemo od toga odustati, jer to je prvi uslov da Srbija postane moderna država. Molim vas da čujete šta naši istaknuti prijatelji i saradnici kažu, zašto oni glasaju za Čedu. Recimo naša draga BKV, Biljana Kovačević-Vuč. Glasam za Čedu, jer prvi put glasam za, a ne protiv. Glasam za jedinu alternativu u Srbiji. Glasam za Evropu. Glasam za nove vrednosne standarde, ljudska prava i bezbednost. Glasam za onoga koga Kurir, Pres, Novosti, Koštunica, Nikolić, telohranitelji, Boža Prelević, Legija i drugi optužuju za izdaju, kriminal i amoral. Glasam za diskontinuitet sa politikom zločina. Ili Milutin Petrović. Ja glasam za Čedu, jer neću više da glasam za Borisa Tadića u ime stare ljubavi prema demokratskoj opoziciji. Jer je Čeda jedini protivnik katastrofalne politike Koštunice i njegovih ministara. Jer je Čeda na čelu politike koja je jedina normalna ljudska alternativa za Srbiju. Jer Čeda govori istinu i ne pristaje da se ušemi sa udbom. Jer neću da živim i umrem u zemlji koja je na traške postavljena i da ćutim i trpim tu budalaštinu. Zato što hoću da kaznimo sve ubice Zorana Đinđića. Dragi prijatelji, Demohrišćanska stranka Srbije na sednici svog glavnog odbora u nedelju podržala je kandidaturu Čedomira Jovanovića na predsedničkim izborima. Ne sme Srbija da bude u živom blatu u kome su se pomešali i tajkuni i legalisti, i patrioti, i episkopi pedofili, i ratni zločinci, i kriminalci, i trutovi, i radilice, i Trnova ružica, i Alisa u zemlji čuda. I zato život je zakon. Čeda je zakon, pobedit ćemo. Dolazi Božić, dolazi Nova godina. U normalnom svetu ljudi kupuju poklone. U našoj zemlji građani strepe. Da li će dete otići u rat? Da li ćemo imati neki novi konflikt na jugu Srbije? Gde su bile te bombe i kud su bile namenjene koje se prosule po autoputu? Imamo tajni plan za koji niko ne zna šta tačno, tajni plan, šta ćemo raditi u slučaju da Kosovo dobije nezavisnost. U ovoj zemlji građane straše, neprekidno ih straše iz dana u dan i naši ljudi više ne žive, živuckaju onako kako bi trebali da žive na početku 21. veka. Mi jedini govorimo ono što većina ljudi zna. Zato smo mi kriminalci, narkomani, homoseksualci, vlasnici vila, miliona. Mi smo najgori šljam u listovima koji nas svakodnevno obaveštavaju šta višestruki osuđeni ubica Milorad Ulemek Ruča, kako čita pesme i kako piše svoje romane. Da nije nas, Srbija bi utonula u dremež, u pljačku, u tajkunizaciju i proklela ceo svet i otišla u izolaciju. Glasam za Čedomira Jovanovića, zato što je protiv njega konzervativna, patrijarhalna, zaostala Srbija,
zato što su protiv njega kupljeni i potkupljeni tabloidi, primitivni političari i tajne službe koje plasiraju dezinformacije i laži. Glasam za Čedu jer su uz njega mladi, hrabri i sposobni. Glasam za Čedu jer želim da svoj glas dam Srbiji budućnosti, a ne Srbiji prošlosti. Ovo su razlozi Filipa Davida. Glasamo za Čedomira Jovanovića u ovoj Srbosaniji, kako ne bismo više živjeli u zemlji čiji građani stalno misle da od nečega treba pobeći. Glasamo za Čedomira Jovanovića jer promoviše društvene, nacionalne i verske slobode. Glasamo za Čedomira Jovanovića jer je građanin domovine Evrope. Ovo je sad jedna duga kolona. Svako od vas je predsjednički kandidat one Srbije za koju se borimo, da ne kasne više ni za hrišćanski svetom, ni za zapadnom Evropom, ni za Sjedinjenim Američkim Državama. Ovde smo i zato da podsjetimo da nema srednjeg puta između 5. oktobra i 12. marta. Da smo mi ovde... su mi ovde svi zajedno u koloni za prvim i najboljim među nama. Jedan nas je napustio 12. marta, pošto smo pogrešili kad smo doveli onoga 5. oktobra. Više takvu grešku... više takvu grešku nećemo napraviti.